Jeste zaokružili prijem dece? Jer stavljena tačka? Pa mi jesmo za sad stavili tačku na prijem dece. Ostalo su otvorena ona pitanja da li će možda krenuti sa radom. Vlada Vasić je pominjao neku privatnu tamo u Senjaku. Da, jer da, vi da. Imate to na umu. Pa znate kako, a imamo. To nije do vas, ali... Imamo to, naravno o tome mi ne odlučujemo. Tako je. Ali naravno to su sve naše deca i naravno da razmenjujemo te informacije. Tako je. I u toku sam sa tim. Dakle, ono što je najbitnije to je da je grad spreman, to što su vam i vama verovatno rekli, tako je, da. Da refundira troškove. E sada sve ostalo ne zavisi toliko ni od nas ni... Da. I koliko je primljeno dece u ovoj sad seriji? Pa sad je primljeno 214 dece, mada u početku kad smo računali, mi smo negde računali da optimalno imamo negde 130 slobodnih mesta, kako bismo malo smanjili pritisak na grupe. Uvek ostavljamo i taj prostor. Dobro, da se... sad ste izašli van. Ali, jesmo, ali smo ostavili, uvek to radimo, znamo to iz... Ostavili smo negde... malo prostora za onu za one prioritete tako rade domaćinske kuće koji će se javiti možda kada dobijemo žalbe, mi iz tih žalbi vidimo tačno kome je prioritet, ko zaista nema neke druge mogućnosti, jer smo negde očekivali veliki priliv prijave i prijavljene dece. U stvari, šta se dešava zadnjih godina? Smanjuje se broj rođene dece, dakle u odnosu na vreme kada je recimo rađen lokalni plan akcije, neko to vreme kada smo isto računali koliki je obuhvat na celodnevnom boravku, to je negde bio obuhvat oko 32-34%. I to zajedno sa decom koja su u godini pred polazak u školu, koja jesu obuhvaćena 100%. Znači oni su taj procenat podizali, povećavali. Da. A sada, kada posebno računam ne sa tom decom, nego samo ova deca do te godine praktično pripremnog predškolskog programa, mi imamo negde obuhvat preko 60%. Mi imamo zaista izvaredan obuhvat što se tiče... Kako je neki prosek u Republici? To je neki prosek. Ukoliko bismo bacili decu u godini pred polazak u školu, taj se prosek još povećava. Da. Znači, mi možemo prosekom obuhvata da se hvalimo, jer zaista jeste povećan. I to govori o tome da su naši sugrađani znači svesni značaja institucionalnog vaspitanja i obrazovanja i da žele da upišu decu u vrtić. Ali, kažem, praktično, umeđu vremenu, bilo je i renoviranja i, evo, dograđene su sad ove četiri radne sobe koje ćemo pogledati. To su nove sobe od preprošle godine. Mi smo ih odmah napunili.